Brate, idem na moje linije. Ne gledam ti ja to, Boro, šta se dešava? E, mora da kažem stvarno, evo sad, Deda Mraz je tu, tražimo tvoju pesmicu. Ajde, dok je nađem ja na linku pa da vidimo. Ajde ti izrecituj da vidimo kako to ide. Ne znam na pamet. Šta si mi ovo dala, bre, žena, šta je ovo? Ne znam na pamet. A, to sam vam poklonila. Kome? Zvezdicu Deda Mraza. Da sedim ovde sa nama. Sa snegom sam prvim došla. Ajde, molim te, izrecituj na brzak, ovde u kameru, pusti se, malo ću te. Nemoj, molim te, Boro. Ne, molim te da čujemo samo, da te nađem klip. Ajde. Samo može ono Snežaniću, Sneža, kad ćeš više pasti. Pasti, padni preko noći dok krova narasti. E sad dalje, peras. Ajde. Ali to za drugarima pesma ili? To je za dec, za malo i veliko. Ajde, molim te, za drugarima, šta si ono smislila? Molim te, kako? Šta sam smislila? Ajde, kreni, molim ti. Pa jedino mogu Bora iz Rođendanca da čitam po evropskim spisnacima. Ajde, bilo koje pesmice, ja sam spremila. Ajde, molim te, krenuli smo. Ajde, o Blizancu, može to? Ajde, Blizancu. Kaže, Blizana sam snalažljiv, po potrebi varljiv, promenama hrlim, ceo svet bih da zagrlim. Bratim im se sa svima, zanatlija rečima, veselog sam duha lika, vešta ruka pomoćnika. U ljubavi sam poeta, duhu vrednom poleta, iznuđen od nemira, živim život leptira. E, a ovako, sad, dobro to, ajde pogledaj me sad ovako, molim ti, Minete, kad me vidiš ovako, i ti znaš i moje, te, da kažemo, po karti, šta se nalazi. Kako sad energiju osjećaš i šta vidiš, šta me očekuju narednim, do kraja nedelja, danima? E, Boro, ti ne znaš šta će sa svojom energijom. Da, to je tvoje, Mars u ovnu sedištu. Šta je to? To je energija koja puca. Čija energija u zadruzi slična moje? Koja je slična? Da. Pa ima ih. Sada ja ne mogu na pamet, ima ih mnogo. Pa ko? Energetski su, evo na primjer Dalila. Evo uhvati moju ruku jer osjeti moju energiju i Dalilinu energiju. Da li bi ona bili možda top? Pa ne znam, nisam imala Dalilu tu. Pa s kim si sarađivala ovako uživo? Pa preko daljine. S kim? Pa sa svima vama. A ovako uživo? Pa uživo bilo je, sad ne znam. Koga da na... Koga ne sam dizim? Pa evo, gledaj, ova energija sad što si videla. Evo, ova svađa, Maja, car, Đedović, ovo podržava, ne podržava. Evo, niko nije skoro spomenuo Đedovića. Kaži mi, njegova energija i njegovi ti aspekti kakvi su. Đedović je vaga. Đedović je vaga sa Saturnom Škorpiji. On je dosta reagovao. Kako je reagovao, ima momente kad je veoma realan, a ima momente kad ode u drugu krajnost. E, koja je ta druga krajnost? Druga krajnost kad ga povede u nekim situacijama kad se oseti možda negde povređen ili nešto. Ali ovo kad Dena podržava, je li to osjećaj emotivan? On je samo želi da bude u pravu u tom momentu, da li je to iskreno. Kad posumnja, onda on sipa drvlje. Jelenina energija, osjetila si sad ovako njenu energiju i Milicinu i moju energiju. Evo da, da li vidiš ti da će Jelena možda u narednim danima ovde možda dovesti momka da gostuje kod nas? Rekla sam to. I dovede da vi on gostuje. Sad ja ko vidovito zorak. Pa dobro, ti si... Nisam baš toliko. Jeste vi vidovnjak ili... Pa znaš šta, ja to ne volim da pričam tako. A kako? Da znamo šta nam... Ja sam se bavila ovom naukom, a imam svoje otkriće. Znači, zato sam upravo izbog toga. Šta ste otkrili sad, poslednje ono... Nešto što je najzanimljivije i najfascinantnije na svetu, ja mislim. Da to ne znaju. Šta? To je da u astrološkom krugu mogu da se vide finansijski iznosi i mnogo što šta. Evo, gde mi je novčanik? Možeš sad ti da vidiš koliko imam novca u novčaniku? Ali zaista. Stvarno možeš? Koliko košta stan, koliko rata, koliko će biti kredita. Ali to je... Evo, ali će imati svoj stan? Pa imaćeš. Ti ćeš imati i dobiti s neba. Sa neba? Sa neba. Jer ga već imam ili ću ga dobiti? Pa moguće. Bora, stvarno nisam se... Pa pitan te, ne znam. Nisam mislila da gledam ovako, iskreno, mislim. Ajmo da se... Evo, sad ja moram malo jedno pitanje. Ono što mene interesuje. Da li će možda sledeće godine, možda, nekako, ne znamo ni mi kako, doći do možda svadbe između Milice i Bore? Da li će se oni spojiti i krunisati njihovu ljubav brakom? Pa mora da bude uvertira još. Uvertira, ima problema, a? Još dok se oni... Bukvalno, ako ne reše, zato što, Boro, evo moram da ti kažem, ti si znači poznak vaga. Da. Imaš onog Marsa koji je otišao u šestu i sedmog polja braka koji, stalno govorite, bolesna veze, bolesna veze, bolesna. I ona treba da ozdravi, da bi išla dalje. Pa će da ozdravi? Pa to da ozdravi treba godinu dana sigurno još. Još godinu dana? Da. Još godinu dana patnje. Čežnje i bolest pomirenja. To može da bude promenljivo. Ali, mislim, možete vi da utrčite odmah da živite. Kod vas se nikad ne zna. Koga više voli tu? Pa Milica je ozbiljnije mnogo. A ja sam
A ti deluješ neozbiljnije, nisi siguran u to sve što ti priča Milica. Nisam siguran. Nisi siguran. Ajde vidimo da se osiguramo nekako, da vidimo i to. Znaš šta me zanima? Kako možeš da vidiš to? Evo što volim koliko para, mene to sad zanima. Kako to? To me zanima. Koliko ima para Bora sad u novčaniku? E pa stvarno ne mogu tako, Milice. Nemam Natal, moram da imam Natal. A morate Natal, to ćemo sve detaljnije, a ja bi da sad odemo da poslušamo od Jacksona. Opet Jacksona. On nam nedostaje. Hvala vam puno što ste bili naš gost. Hvala vam što ste nam rekli što nas čeka. A nisam ništa do kraja rekla. Ali to ukratko, da. Da. Pa dobro, sad ne znam, presekli smo. Vreme nam je jako brzo prošlo s vama. Znam, brzo. Da. Zato znala sam da će biti iz brda s dola, ja se izvinjavam. Hoćete sedeti još malo pa da... Ali, evo, ja sam ovo, što je Bora najavio, drugi put ćemo pesmicu pred Novu godinu. Molim vas, obavezno morate. Pred Novu godinu ćete nam biti gost i onda ćemo pustiti pesmicu. I kad izađe Roman, možete vi da kažete gledalcima gde mogu da vas kontaktiraju i da vas nađu? Pa na YouTube-u. Na YouTube-u, i na Instagramu i svuda. Kako vam ide broj mobilom? Neli, Astro, Neli Perić. A broj mobilom? To je ovo iz novine, ja sam pisala za Grand Review. 062. Idemo, Jackson se spremio da nam zapeva. Hvala puno što ste bili naš gost. 191. I vama, deca.